rekao sam onaj dan, Metini je neko ko je ono alfa i omega kod nas, bar tako ga mi doživljamo. A plovke, pa kad vidim Metinija, nekako mi liči na neku tu plovkicu i ono kao mi smo njegove plovke. Mislim, ne znam, bilo je raznih Metivnijeve gupike. Ali onda ljudi ne bi razumeli zašto je to akvarijumska ribica. A ako patke, sad ako Metinije patke, to niko nije zvučno. Nije zvučno. Nije, nema tu težinu. Ali Metinijeve plovke, to je meni skroz... Ovako, dogovorili smo da bude to skroz okej. Okay. Da se ne ponavljamo, ja bih više volio da se svakome da šansa, pa makar neko bio i nov u tome, čisto da se izbaci iz te zone komfora, pa od mlađih se može naučiti. Pa vokala od ženskih, definitivno Nevena. Mislim, Nevena je ono za mene stvarno divan vokal ovde u ovoj cijeloj priči. Tekst. Baš sam hteo da nazovem ovako pesmu. Aha, tako će biti. Ako Bog daj, ako se desi da ona prođe dobro i da se usvoji od... Baš ide prvi band, sebi...